Ćao svima, evo danas igramo na serveru Slavička Public, igramo Counter Strike 1.6. Znači ovo je prvi video na ovom kanalu. Znači ovo će biti neki kao uvodni video, ja ću vam reći neke stvari koje će biti snimane na ovom kanalu. Znači, mi ćemo snimati samo gameplayove, možda nekad i neki tutorial, pretežno gameplayove. Znači, bit će tu svakako igrica, i picačina, i futbalskih igrica, i auta, i Minecraft. Baš sve igrice koje god moguće starih i novih igrica. Znači snimamo trenutno nas dvojica. Ja i moj brat i ja. Sljedeći video će biti od njega valjda. Ali to ne veze. Da li se ispričam. I znači bit će i igranje zajedno, znači mi ćemo reći da ćemo neki budemo igrali Counter, na primjer da igrate sa nama, da snimamo, da budete video i tako. Na vas nadam se dobro čujem. Znači neću dužiti ovaj video možda 2-5 minuta maksimum, da ne dužim sad renderovati. Ćemo postaviti neki duži video. Ovo je samo nešto uvodno. Uvodno. Kakav frame drop. Sad ćemo malo da se štekamo. Imam neke frame dropove, ne znam zašto. Ovo je cheater. Ovo je sve neče. Ovo je cheater. Komentare, šta bi ja. Znači, ostavite neki temu uspati u komentaru. Da ću vam imati što pričam. Učite, učite. Znam da sam nul, to je bot, ne znam igrati, šta bi ja.